između vlade Republike Srbije i poslovnih banaka koji smo takođe završili, tako da za sve privrednike, mikro, mala, srednje preduzeća, sve preduzetnike, garantna šema od 2 milijarde evra je potpuno pravno uređena, taj novac je vama već na raspolaganju i pozivam vas da ga maksimalno iskoristite. To je novac koji je garantovan od vlade Republike Srbije, novac koji je usmeren prevashodno vama za vašu likvidnost, za vaše obrtna sredstva, kako biste umanjili negativne posledice koronavirusa. Iskoristite taj program, iskoristite taj novac kako bismo što pre zajedno iz ove krize i izašli. Kao što sam i krenuo na početku svog izlaganja da govorim o rebalansu budžeta. Dakle, u novembru mesecu 2019. godine, kada smo usvojili budžet za 2020. godinu, naravno, niko nije mogao da očekuje i da zna da će se COVID-19 desiti. Mi smo upravo i isključivo zbog toga danas i usvojili ovaj rebalans budžeta, koji u potpunosti u sebi sadrži sve elemente, sve detalje i celokupan iznos ekonomske pomoći u iznosu od 5,1 milijarde evra, odnosno 608,3 milijarde dinara, a koji je vezan za paket ekonomske pomoći privredi Srbije i građanima Srbije. Dakle, da vas podsjetim, odmah na početku krize izašli smo sa sveobuhvatnim, jakim, snažnim ekonomskim merama podrške našoj privredi, odlaganje plaćanja poreza na akontacije poreza na dobit, odlaganje plaćanja poreza i doprinosa na zarade, direktna novčana pomoć, dakle, svim preduzećima u privatnom sektoru, mikro, mala, srednja preduzeća, čak i velika. Država uplaćuje 3 minimalne zarade na račun svakog zaposlenog i takođe obezbedili smo 2,2 milijarde evra direktne podrške za likvidnost, 200 miliona evra kroz fond za razvoj i 2 milijarde evra kroz garantnu šemu koja je vezana za podršku od strane poslovnih banaka, novac koji, kao što sam rekao danas, garantuje vlada Republika Srbija. I konačno imamo novac koji smo izdvojili za uplatu svim građanima, svim punoletnim građanima Srbije, uplatu od 100 evra svim onima kojima je ta pomoć potrebna. Dakle, sav taj novac nalazi se sada, od danas, u rebalansu budžeta i kada pogledate sled aktivnosti, dakle, od definisanja samih mera, definisanja nakon toga pravnog okvira i regulative kako taj novac da se isplati, sada smo sve to sublimirali i stavili u ovaj rebalans budžeta koji krenemo i krećemo od danas da primenjujemo, dakle, sav novac, sva pomoć koja je obećana, sva podrška koja je definisana nalazi se u rebalansu budžeta i na takav način zaokružujemo jedan regulativni okvir koji se odnosi na podršku i pomoć našoj privredi i našim građanima. Ono što je meni veoma važno, par podataka da podelim sa vama kako nam te ekonomske mere idu. Dakle, na današnji dan negde oko 183.000 preduzeća se preko portala Poreske uprave prijavilo za pomoć vlade Republike Srbije za isplatu tri minimalca u naredna tri meseca. Dakle, veliki odziv što pokazuje da smo pogodili suštinu problema, a to je održavanje dostignutog nivoa zaposlenosti. S druge strane, kada pogledamo ono što je Fond za razvoj uradio samo u proteklih pet dana, danas su imali novu sednicu upravnog odbora, utorak je bila prva sednica upravnog odbora, već na prvoj sednici 25 zahteva u iznosu od 800 miliona dinara je odobreno. Na današnjoj sednici znaćemo kada se sednica završi. To je ono što sam vam rekao i prošli put, insistirao sam da bar dva puta nedeljno zasedaju. Preko 1000 zahteva je stiglo za pomoć. Dakle, i tu smo pogodili suštinu problema. To su, podsjetit ću vas, krediti od 1% kamate u dinarima na 3 godine sa grejs periodom između 9 i 12 meseci. Dakle, novac, jeftin novac koji država nudi preduzetnicima, mikro, malim i srednjim preduzećima. Dakle, i to je već u opticaju i to se već dešava. Taj novac već ide na račune firmi koje su to tražile. I sada da iskoristimo priliku takođe i za ovu garantnu šemu, s obzirom na to da smo danas usvojili taj ugovor između vlade Republike Srbije i poslovnih banaka, već
Ono što imamo informaciju od malo pre od poslovnih banaka, 80% klijenata, dakle mikro, mala, srednje preduzeća, već razgovara sa poslovnim bankama oko podrške kroz ovu garantnu šemu. Dakle, i tu smo pogodili suštinu problema. Mislim da smo pokazali da kroz jedan ozbiljan pristup možemo da izađemo sa ozbiljnim ekonomskim programom. Na kraju krajeva, najvažnije je da naša privreda preživi, da su mere sa ciljem, a to sam rekao i na početku, sa ciljem održanja pune zaposlenosti s jedne strane i pomoći privatnom sektoru, mikro, malim i srednjim preduzećima, onima kojima je naša pomoć najpotrebnija. Mere su tu, mogu da se sprovedu i u ovom trenutku se već i sprovode. Do kraja aprila očekujem i da se završi prijava svih onih koji žele direktnu finansijsku pomoć od strane države, u smislu isplate 3 minimalne zarade. Kao što smo i obećali, već početkom maja ide prva minimalna zarada na račune svih preduzeća, odnosno svih onih zaposlenih koji su se za ovu pomoć prijavili, i onda ćemo uz naredna 2 meseca ispuniti i svoju obavezu i svoje obećanje po tom pitanju. Za kraj, vezano za rebalans, još 2 dodatne informacije. Projekcija rasta našeg BDP-a u rebalansu budžeta je -1,8. Ono što je predsednik Vučić govorio, obećanje koje smo dali, gledat ćemo da budemo još bolji od projekcije koju je dao Međunarodni monetarni fond, a to je -3. Mi idemo sa -1,8, dakle, ubedljivo najniža stopa pada ili najviša stopa rasta naše ekonomije u odnosu na skoro sve zemlje u Evropi. Mislim da je to veoma važno da građani Srbije znaju. Upravo reforme kroz koje smo prošli proteklih 4, odnosno 5 godina doveli su nas u situaciju da su nam naše javne financije zdrave, stabilne, nemamo nikakav problem sa novcem, i upravo zato i Međunarodni monetarni fond i mi očekujemo da ćemo relativno lakše podneti ovu krizu i relativno brže iz nje izaći. Projekcija Međunarodnog monetarnog fonda za rast 2021. godine srpske ekonomije je 7,5%. 7,5%, projekcija deficita u rebalansu budžeta ispod 7%, kao što smo i obećali, dakle 6,9%, i projekcija učešća javnog duga u BDP-u ispod 60%, dakle ispod nivoa Maastrichta. Rebalans budžeta koji uključuje, dakle, sve ove ekonomske mere koje su važne za podršku naše ekonomiji, urađen je tako da se sačuva i održi makroekonomska stabilnost, da se sačuva i održe naše zdrave finansije, a da se s druge strane pomogne onima kojima je ta pomoć najpotrebnija, kako bismo što pre i što lakše iz ove krize izašli. U rebalansu budžeta imate i 2 važne stavke. U rebalansu budžeta su i vaučeri, dakle 2 milijarde dinara za 400.000 novih vaučera. Kao što znate, stav Vlade Republike Srbije, ali i stav velikog broja eksperata, epidemiologa i svih onih koji rade na koronavirusu, je da gledamo da mi kao građani Srbije ne putujemo mnogo u inostranstvo tokom letnjih meseci. Želja nam je da s jedne strane i upoznamo oni koji ne znaju Srbiju bolje, a s druge strane i zbog sigurnosti, zbog bezbednosti, ne dao Bog da se opet neka korona negde desi. Mi smo, kao što znate, u proteklih mesec dana hiljade i hiljade naših sugrađana vratili sa raznih destinacija. Nemojte da ponavljamo tu situaciju ponovo. Jedina smo zemlja koja nije naplaćivala te povratke iz inostranstva u Srbiju, i sa Balija, i sa Kube, i sa nekih drugih destinacija. Desetine miliona evra je to platila Air Srbija i država Srbija. Da ne bismo ponovo došli u tu situaciju, mi smo u rebalansu budžeta i kao podršku razvoju naše turističke privrede, kao podršku našim hotelima, našim rizortima, našim etno kućama i seoskom turizmu, doneli odluku da uključimo 2 milijarde dinara, dakle 400.000 novih vouchera za građane Srbije da leto provedu u Srbiju. U Srbiji već do dana današnjeg, vezano za prethodni budžet, mi smo podelili oko 160.000 vouchera, dakle još 400.000 vouchera, i pozivam građane Srbije da se za ovaj program prijave. I ono što je još jedan mali detalj koji je za nas veoma važan, mi smo u rebalansu budžeta, dakle i pored toga
što smo gro novca iskoristili za mere podrške našoj privredi, za isplatu 100 evra građanima kojima je ta pomoć potrebna, za vaučere, dakle za to da građani Srbije ostanu u našoj zemlji tokom leta. Mi smo i 3,3 milijarde dinara izdvojili dodatnih para za nastavku izgradnje Moravskog koridora. Dakle, nastavljamo i sa investicijama, nastavljamo sa izgradnjom puteva, infrastrukture koja nam je veoma važna i od toga nećemo odustati. Po pitanju druge uredbe koja je danas donesena, dakle uredba koja se odnosi na isplatu 100 evra svim punoletnim građanima Srbije koji izraze potrebu ili želju da dobiju tih 100 evra, želim građane veoma precizno da obavestim o sledećem. Prijava za isplatu ovih 100 evra kreće 15. maja i trajaće do 5. juna. Dakle, 15. maja kreće prijava, traje do 5. juna. Pri čemu naši najstariji sugrađani, dakle svi penzioneri i svi oni koji primaju novčanu socijalnu pomoć, 100 evra dobijaju automatski, bez bilo kakve prijave, bez bilo kakvih obaveza, automatski će dobiti i isplata za penzionere i za one koji dobijaju novčanu socijalnu pomoć kreće 15. maja. Dakle, isti je datum u pitanju, isplata 100 evra penzionerima, onima koji dobiju novčanu pomoć, kreće 15. maja. Prijava za one koji žele da dobiju tih 100 evra, a ne pripadaju ni jednoj ni drugoj grupi, kreće 15. maja i traje do 5. juna. Nadam se da sam ovde bio dovoljno jasan, pošto se danas pojavio veliki broj nepoznanica oko tih datuma. Po pitanju same procedure, procedura je veoma jednostavna, ne zahteva više od jednog minuta vašeg angažmana. Jednog minuta. Na dva načina građani mogu da se prijave. Preko portala Uprave za trezor, dakle online, preko interneta, ili preko call centra. U oba slučaja ostavljate 3, odnosno 4 podatka. Ime i prezime, vaš JMBG, vaš broj lične karte i birate banku u kojoj želite da vam se uplata izvrši. Ukoliko imate račun u banci, na taj račun ide novac. Ukoliko nemate nijedan račun, vi samo nam recite u kojoj banci želite da vam se račun otvori, mi ćemo taj račun otvoriti, namenski račun i na taj račun uplatiti 100 evra. Dakle, veoma jednostavna procedura, bez bilo kakvih rizika koja zahteva, kažem, minut vašeg angažmana. Jedan minut. 3, odnosno 4 kratke informacije. Zašto promjena u samoj proceduri? Pa vidjeli ste i vi, već nedeljama traje kampanja oko toga pojedinih tajkuna, kampanja da ne treba svi da dobiju novac, njima taj novac ne treba, nije pravedno da ga dobiju svi građani Srbije, a šta ćemo s onima koji taj novac neće? Dakle, evo sada imamo priliku da to ispravimo. Svako dobija 100 evra. Svako ko želi, dobija 100 evra. Oni koji ne žele, hvala lepo, nemaju potrebu za tim, imaju priliku da se ne prijave. Oni koji žele, 100 evra je tu, dakle, kroz jedan minut vašeg angažmana dobijate 100 evra na namenski račun da potrošite na način koji vi smatrate da treba. Upravo ta mera je usmerena potpuno ekonomski na to da se podigne tražnja, da se taj novac iskoristi za kupovinu raznih dobara, raznih usluga, kako bi se srpska privreda pokrenula u što kraćem vremenskom periodu. To je deo našeg celokupnog paketa ekonomskih mera koji smo definisali pre samo mesec dana. I još jedan put da ponovim, 15. maja kreće prijavljivanje, 15. maja takođe kreće isplata penzionerima i onima koji primaju novčanu socijalnu pomoć. Do 5. juna traje prijavljivanje, nakon toga sledi isplata. Dakle, mi ćemo do 15. 20. juna u potpunosti završiti isplatu ovih 100 evra svim punoletnim građanima koji su izrazili svoju želju da do tih 100 evra i dođu. Za kraj, naravno, ostajem na raspolaganju ukoliko imate nekih pitanja.
Za kraj, mislim da je veoma važno ovo što su doktori rekli i na prethodnoj konferenciji, da polako, ali sigurno, virus slabi. U sledećih 10-15 dana očekujemo da ćemo još više otvoriti našu ekonomiju, omogućiti još većem broju ljudi da ponovo krene da radi, uz naravno sve mere koje su vezane za distancu, za sigurnost, za bezbednost, sve one mere, zdravstvene mere, zdravstvene zaštite koje su vezane za borbu protiv COVID-19, odnosno korone. Ali ukoliko je to tako, ukoliko slušamo doktore, a verujem da je tako, mi onda vidimo i svetlo na kraju tunela kada je naša ekonomija u pitanju. U poslednjih mesec dana pokazali smo se veoma odgovorni, veoma ozbiljni kada su u pitanju ekonomske mere i kada je u pitanju implementacija tih ekonomskih mera. Daću vam informaciju od današnjeg dana da vidite koliko je ljudi se prijavilo Nacionalnoj službi za zapošljavanje za novčanu naknadu, dakle oni koji su ostali bez posla u poslednjih mesec dana. Cifra na današnji dan, odnosno broj na današnji dan je 5804. U uslovima kada imate najveću ekonomsku krizu ikada, kada grca cela svetska ekonomija, kada imate milione nezaposlenih u Americi, u Velikoj Britaniji, Francuskoj, dakle po zemljama Evropske unije, zemljama koje su mnogo razvijenije od Srbije, mi smo sa odgovornim ekonomskim merama, rekao bih merama u pravom trenutku i definisanim na pravi način, uspeli da ostvarimo dva osnovna cilja. Prvi, da zadržimo dostignuti nivo zaposlenosti, dakle da zadržimo i da pokušamo da sačuvamo svako radno mesto, a s druge strane da pomognemo preduzećima kojima je pomoć potrebna. Najviše ovde se to odnosi na mikro, mala, srednje preduzeće, na preduzetnike i po podacima koje sam vam dao, već proces uveliko teče i kroz Fond za razvoj i kroz garantnu šemu poslovnih banaka. Ja bih samo još jedan put apelovao na sve privrednike, iskoristite ljudi tu mogućnost. Za taj novac garantuje Republika Srbija, vi ga iskoristite, kupite opremu ako vam je potrebna, obezbedite potrebna obrtna sredstva da ponovo krenete da radite, krenite da radite u narednih nedelju ili dve dana, kako god budemo polako otvarali našu ekonomiju, da se sve koliko je moguće vrati u normalu i da krenemo da rastemo onim stopama rasta kojima smo rasli do pre samo par nedelja. Hvala puno, izvolite ukoliko imate pitanje. Hvala ministre, izvolite kolega, samo ću vas zamoliti da sačekate mikrofon. Željko Veljković, Južne vesti, izvolite. Hvala mnogo, dobar dan, Željko Veljković, Južne vesti. Da li znate da li su državnim novcem plaćeni paketi pomoći koji su stigli u Nišavski i Toplički okrug? Jer načelnica okruga kaže da su oni poklon predsednika Vučića i njegovih saradnika. Znate li kojim je novcem plaćeno to? Hvala na pitanju. To se radi o donacijama koje je organizovao štab za vanredne situacije grada Niša. Ni na koji način država nije uključena u to, niti novac od strane države, a pitajte njih kako su to isfinansirali, ali ni jedan dinar iz budžeta Republike Srbije ili ni jedan dinar državnog novca nije potrošen u tu svrhu. Hvala. Hajde da čujemo Nenada Nešića, N1. Poštovanje ministre, evo ovako, rekli ste vi sada dakle, da su u pitanju tajkuni. Možete da nam pojasnite dakle, koji se to broj, ako ste već rekli tajkuna, javio da ne želi tu pomoć, pa vas je to nateralo, jel tako, da promenite odluku o tome kako građani treba da se prijavljuju? I da li bi bilo logičnije u skladu sa moratorijom Narodne banke Srbije kada su u pitanju krediti, da se prijavljuju zapravo oni građani koji ne žele tu pomoć, a ne da se prijavljuju građani koji je žele? Hvala. Pa ja sam iz komentara koje sam čuo na vašoj televiziji i po raznim sajtovima od Draganja Đilasa, gospodina Šolaka i nekih drugih razumeo da njima ova pomoć nije potrebna. Da oni neće, pa bilo je tu i drugih, samo moja sreća je valjda da ne pratim toliko te medije, jer imam stvarno preča posla i bavim se onim zašto sam plaćena, to je da građanima Srbije obezbedim zdrave javne financije, da obezbedim pomoć kada im je potrebna, kao što je to prilika i sada. Dakle, jasno su rekli da, eto, ovo je nepravedna mera, ne treba svako da dobije taj novac, zato što, eto, nekima ne treba. Sjajno. Tim ljudima kojima ne treba, vi se, gospodo, nemojte javiti, onima kojima je potrebna,
Molim vas, prijavite se,